Mihajlo, vreme brzo prolazi. Prošle su i nove godine i Božić. I evo, došlo je vreme da se vratimo košarci. Košarka je nekako stigla s tim vremenom. I evo, večeras jedna trening utakmica, u stvari, to je na neki način prva je jači trening ili prva provera pred ono što sledi od iduće subote. Vraćamo se ponovo košarci. Tako je, ponovo smo se okupili 8. januara posle Božića. Uspeli smo da oporavimo igrače koji su sami znali, znate, u prvi del sezone završili ili sa nekim povredama sitnim ili nisu mogli ni da nastave da završe prvi del sezone kao što su Luković i Pendić. Tako smo uspeli da ih oporavimo, da se pripreme za ovo što sledi. Filipović ima neku malu povredu kolena, ali nije to toliko opasno koliko je više zbog preventive da se ne bi pogoršalo stanje, tako da će on moći to neka normalno trenira. Naravno, imali smo želju da odigramo jednu utakmicu do početka prvenstva, tačnije za nedelju dana počinje prvenstvo i tačno za nedelju dana u subotu igramo utakmicu ovde, samo će biti protivnik drugi, sada se Bela Palanka, a sledeće nedelje će biti Sloboda iz Užica. O protivniku ćemo tamo u četvrtak kao i uvek. Kako je plan do tada? Ti si bio pomenuo da će igrati dve utakmice, jedna očigledno neće. Trebali smo da odigramo sutra, jednostavno imamo ovaj problem oko organizacije tih trening utakmica. Uglavnom su i te ekipe već zakazale te utakmice mnogo ranije ili ne mogu da dođu zbog finansijskih problema da odigraju utakmicu sa nama. Mi smo imali jako želju sutra da odigramo utakmicu u Nišu. Junior nije pronašao halu, tako da je to normalna stvar i smatram da je jako bitno da se dobro treniramo, da se pripremimo za prvo kolo drugog sezona. Svi smo nekako s nestrpljenjem čekali i tu novu godinu, novu, ja bih rekao, i budžetsku godinu, novu i organizacijalnu godinu. Ajde da verujemo da će u ovom drugom delu sve funkcionisati mnogo bolje u svim, da tako kažem, segmentima. Slobodno mogu da kažem da svaka čast i upravi i klubu što je uspela da nam jedan deo duga isplati i igračima ovom prvom bi se hvalio na njihovo strpljenje, trenirali su bez para, sad su uspeli da dobili su dve plate što je odlična stvar, klub će uspeti u sledećim mjesecima da proba da ispregla još tih nekih dugovanja i smatram da oni rade svoj posao dobro i oni dobro treniraju i nadam se da sa takvom nekom atmosferom ćemo i lakše da biti. Dakle, osim Filipovića, ovi drugi koji su bili i roviti i povređeni, je li to sad sve fit? Jeste, nisu potpuno poravljeni Pendić i Luković, ali treniraju nepunim intenzitetom, danas će i odigrati jedan deo utakmice, tako da polako pokušavamo da se vratimo i da budemo ona ekipa koja je pobedila Dinamik ovde. Imamo još 5-6 dana da se oni oporave potpuno. Tako je, jednostavno se oporave i da pravamo da bukvalno što bih se jednom prilikom rekli svih oruđaja da bijemo. Kako generalno razmišljamo o drugom delu prvenstva? Dobro, imamo više utakmice kod kuće, igraćemo 7 utakmice kod kuće. Bitna nam je stvar da u svaku utakmicu možemo maksimalno motivisamo da nam planovi budu vezani za sledeću utakmicu, ne za utakmicu. Za više utakmicu, znači mi smo uglavnom planiramo da probamo, dobijemo da vodu Užice kući i da jednostavno sa tim rastrećenjem razmišljamo o ekipi Dunava, koji sada mi se sećam da izgubili smo ovde, da li sudijskom nepravdom ili nesrećnim slučajem izgubili i nadam se da ćemo sa pobedom protiv Slobode Užica otići tamo sve. Ajde, neka je sa srećom 2016. i neka je sa srećom drugi deo sezona. Hvala.